Radnici Sportskog centra Mladost prethodnih dana intenzivno su radili na formiranju leda, a od ranih jutarnjih sati uklanjali su sneg sa klizališta kako bi bilo otvoreno danas u 12 časova. Kao i prethodnih godina, termini za klizanje bit će od 12, 14, 16 i 18 časova. Trajanje termina je sat i po vremena, dok će se pauza između njih koristiti za pripremu leda. Ovogodišnji prvi sneg uobičajeno najviše je obradovao najmlađe sugrađane. Uživanje u klizanju i druženju obavezan je deo zimskog raspusta. Lepo je druženje i ne dolazim toliko često, ali pošto je sad raspust, pa imamo svi vremena i volim da klizam. Dolazim ovde svoje pete godine i mnogo volim da klizam. Dolazim sa drugaricom i volim zato što je ovaj prvi dan kako se otvorilo klizanje i još pada sneg, pa je mnogo lepo. Ima lepih djevojčica, dolazim da klizam i baš mi je super. Svi korisnici klizališta prilikom preuzimanja klizaljki moraju ostaviti neki identifikacioni dokument, ličnu kartu, đačku ili zdravstvenu knjižicu. Cena termina je dalje 150 dinara, a korisnici kartice 3+ imaće pravo na besplatno klizanje. Sportski centar Mladost i za ovu zimsku sezonu pripremio je sadržajan program. Od 1. do 7. februara imat ćemo i besplatnu školu klizanja u saradnji sa školicom sporta Kasper kao i prethodne godine, a 7. februara su planirane i igre na ledu. Svakim radnim danom će raditi, uključujući vikend? Tako je, svaki dan, znači svaki radni dan i tokom praznika radit će klizalište, s tim što će 31. neće imati poslednji termin u 18 časova, dok će već od 1. od 12 časova raditi normalno. Sezona klizanja na terenima Sportskog centra Mladost biće otvorena do 18. februara.